zanima me, da li Slovenka planira da upozna njegove roditelje? Opet, dugo ste zajedno, veza vam je već na nivou da ste pred brak, zar nije vreme da se upoznaju? Mašu, Slovenka ne želi da sedne sa Filipom, ne još sa njegovim roditeljima. Ajmo step by step, ali da vidimo. Da, ili možda sve odjednom, pa da prebrine što se kaže da, jednom zubu. Da, pa ne, sad ću da ti kažem, nije više tako. Mama se više apsolutno ne meša u moj odnos sa Filipom. Ali mama, dalje to... nije najsrećnija, čini mi se. Pa ne, znaš kako, nje najbitnija sam ja srećna i to je prosto tako. Ako je on dobar prema meni, ona je zadovoljna, ako nije dobar, naravno reći će mi ćerku skloni se od takvog čoveka, to ti ne treba, što i razumem, jel? Da li ima u planu da se upoznaje sa Filipovim roditeljima? Pa mislim da će doći do toga. Kažem opet, Filipovi roditelji nemaju veze sa tim, sa nekim stvarima koje on uradio. Oni nisu bili tu, oni nisu bili deo reality, a oni su bili napolju ljudi. I kažem vam, oni su totalno neki drugi svet i mislim da ne bi bilo problema da sedne moja mama sa njima. Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče voditeljima, produkciji. Hvala. I naravno našoj prelepoj kraljici. Ja, dobroveče, poštovanje. Ja bih voljela samo da me niko ne prekida, ne želim odgovor, želim da iznesem samo svoje mišljenje. I svoje ali morat ću već sada da vas prekinem, zato što želimo da čujemo kako se zovete i odakle nam da, se javljate, ja bar to. Ja sam Slađana Borić iz Dobro. Paraćina. Slađana iz Paraćina, izvolite Slađana. Borić, da. Borić. Devojko, ne samo da si lepa, elegantna, graciozna, ti si toliko dobar čovek, ljudina, borac, neustrašiva, ali je laka za manipulaciju. Aleksandra, seti se kada je ušao car, kad si ga jurila po dvorištu i pušaoni, ne bi li saznala koga je poslao i zašto je poslat. Tad si jedino bila u pravu. A sve smo saznali. Seti se zbog čega si ga jurila, šta da saznaš, od koga je poslat i zašto. Jedino tada si bila u pravu. Ja naravno da neću tebi određivati život, ali dobro razmisli. Pogledaj klipove da vidiš šta je tvoj bivši momak radio, koliko se trudio i šta je sve radio za tebe. Sve će ti biti jasno. Aleks, naravno da ti ne određujem koga ćeš ti voleti, ali nemoguće da se od onolike ljubavi preko noći, ali baš preko noći, zavoliš čoveka koji te je toliko vređao, ti si mu oprostila i naravno lepo je oprostiti. Ali to su toliko krupne reči koje se ne treba, ni jedna žena, ni jedna devojka ne treba trpeti, jer će bit ćeš ti loš primer tvojoj ćerki sutradan. A u prošloj vezi, ne kažem da je Dejan idealan, tamo posla nema idealnih, ali si tada bila kraljica, bila si poštovana, a on je za tebe skidao zvezde sa neba. I razmisli, zašto si uradila, jurila, šta si želela da saznaš od cara, koga je poslao i zašto ga je poslao. Tada si jedino bila u pravu. Ne želim odgovor, želim samo da kažem svoje mišljenje. Svako žensko, pogotovo na javnoj sceni, mora da pokaže svojim primerom, svojim fanovima, kako treba da se ponaša u životu. Tako da ti svojim primerom nisi, morala bi da pokažeš da nisi ničija krpa, ničija osoba nad kojom se treba iživljavati. Pravu podršku tvoji modelatori blokiraju, pravu podršku koja je izgarala za tebe, ginula, plakala, razbolela se, takvu podršku blokiraju. Aleksandra, niko ti bolje ne misli od tvoje majke. Slušaj od početka do kraja.